Dobrodošli na kanal Ana Secret, ja sam Ana, a ovo je još jedan video sa kartama koje su namenjene za afirmaciju. Afirmaciju i ostvarenje svih želja koje imamo u martu mesecu, mart 2020. godine. Ovde su srećni brojevi. Srećni brojevi koje biramo za mart mesec. Uvek su ti srećni brojevi vrlo intrigantni. Zašto? Zato što te srećne brojeve možete koristiti na iskoristiti u stvari priliku u ovom videu da izaberete brojeve koji su vam bitni za ovaj mesec mart i da ih koristite kada rešavate neku bitnu situaciju, da li zakazujete neke sastanke, da li se viđate sa voljenom osobom, da li nameravate da uspostavite neku poslovnu saradnju, baš da birate određeni dan pod kojim je naravno vlada broj, određeni broj, odnosno vlada i određena planeta. To ćemo raditi u ovom video. Video, zamislite želju, izaberite kartu i srećni brojevi. Make a wish and pick a card je video koji ste već navikli da gledate. I ovde su mi naravno karte. Ove karte mi pomažu, meni i vama, da zajedno izaberemo upravo pravu želju. Možda ih u ovom trenutku imamo malo više. Zašto? Zato što je mart mesec. Mesec kada imamo pravo da sebi dozvolimo nekada i više želja. Mart mesec je mesec pod vladarstvom Jupitera i on daje širenje, daje ekspanziju, daje ono što u februaru smo započeli. Neću da kažem januar, januar je meni prelazan mesec, odnosno prelazan kao prelazak iz jedne sezone u drugu sezonu, iz jedne godine u drugu. Samo mi je on nekako prelazak da možda neku želju koju u januaru ne da nije bila ostvarenja, možda niste ni pomislili na tu želju, niste ni razmišljali na taj način. Evo marta meseca, da vratimo se početak godine, na sam početak godine, kada vi možete da izaberete pravu želju u ovom trenutku. Vi se lagano skoncentrišite. Ja ću možda otvoriti tri, možda ću otvoriti četiri gomilice za sve ove koji ne znaju i za nove subscribere. Ja se nadam, ne zaboravite zvonce sa vaše desne strane za sve koji žele moje objave da imaju redovno kao notifikacija. Ne zaboravite subscribe zvonce, bell i imat ćete objavu kada sam objavila video. Mesečne, tarot, nedeljne prognoze, afirmacije, puni mesec, svašta nešto što vas može interesovati, ali sve ovo je u stvari uvod u ovu prognozu, u ovaj video. Zamislite želju i afirmišite, manifestujte, ostvarite. Kada zamislite želju, kada je ostavite u jednoj sferi, možda je samo zamislite, možda samo pomislite, možda prolazite, šetate gradom, šetate, putujete i zamislite u stvari neki srećni trenutak koji se može ostvariti upravo putem ovih karata. Ove karte su u stvari šaptači, ove karte vam govore na koji način ćete vi u stvari manifestovati ovo što želite. Možda ću otvarati, napominjem, tri, možda četiri grupe. I još jedna informacija što je bitno. Za sve koje biraju karte, odnosno grupe, ja ću u stvari da izmešam karte, vi ćete da izaberete grupu, naravno ne još, sada se lagano koncentrišite. Možete da izaberete i grupu za partnera. Već kada firmišete, možete u sve to da nekako unesete još dodatnu energiju i da ubrzate vašu želju tako što zamislite želju za vašeg partnera. Tako što izaberete posebnu grupu za njega ili čak da izaberete istu grupu. Znači, to je na vama. Zato ću vam dati opcije da možete da izaberete i za njega i za sebe. Naravno, on to ne mora da zna. To može biti i vaš partner.
emotivni, poslovni, kogod da je, šta god je predmet vaših želja u ovom trenutku. Skoncentrišite se lagano, počinjem da mešam karte. Pustite se, razmišljajte o onome što želite da ostvarite. To može da bude potpuno nova želja, želja koja uopšte nije postojala unazad ne znam koliko, ne samo od januara, ne znam, možda od prošle godine, možda uopšte nije postojala, a sada postoji. Napravite prostora za sebe, udahnite, izdahnite, opustite se. I ovaj deo je naravno važan, uvijek dole u napomeni, dole ispod videa, scrollajte ka dole, napišem važno. Znači sada je važno, zato što sada vi birate u stvari grupu. Dok ja mešam karte, vi razmišljajte šta je vaša želja ili dve. Dozvoljeno je. Ja ću sada lagano izabrati grupe. Vi se još nemojte odlučivati, razmišljajte o tome šta želite u mesecu martu, a šta niste stigli da poželite ranije. Ja sam odvojila 4 grupe, naravno dodavaću ukoliko mi zafali karata. Ovde su srećni brojevi, neću zaboraviti. Ovde je moj štapić. Opustite se lagano. Razmišljajte šta želite, šta je predmet vašeg interesovanja, ljubav, posao, novac. Sve ono što želite, sada možete da poželite u stvari. Prva, druga, treća, četvrta grupa. Ja ću skloniti ovaj deo koji mi smeta. Nema potrebe da mi smeta i počet ću sa čitanjem. Lagano se opustite, izmešat ću još jednom. Prva grupa. 4 grupe birajte, znači sada imate vremena, vi koji ste izabrali grupu broj 1, ovo je grupa broj 1, vi koji još niste izabrali, imate vremena dok očitam prvu grupu da izaberete i ovu možda još jednu grupicu. Sada biramo možda samo za vas. Imate pravo, znači, i za nekog drugog da zamislite, pomislite ili da sklopite želju u jednu. Zamisli želju. I karte se otvaraju. I naravno, tu su mi srećni brojevi. Hvala vam što me pratite, hvala što me slušate, što se družimo. I link za lične konsultacije u opisu videa, Google forma za sve one koje žele da me redovno prate. Naravno, moj Instagram profil je u opisu videa, moja Facebook stranica takođe. A ja sada ređam želje. Dok ovo pričam, ja samo ređam želje i razmišljam šta će biti prvo što sam ja otvorila u ovoj prvoj grupi, Time to go. Kaže se, vreme je da se pokrenete. Možda vi koji ste izabrali ovu grupu, baš sa prvom kartom ste dobili jednu malu naredbu. Kaže se, time to go. Jednostavno nema tu neke specifičnosti kod ove karte, sem što je jedna blaga naredba, kaže se vreme je da ideš. To nije ni molba, to nije ni
nije ni situacija, jednostavno je konstatacija da je nešto vreme da se predam, vreme je nešto da se odstranim, vreme je da se ode. Jer doslovno značenje ove karte, vi koji ste izabrali grupu broj 1 je vreme je da idete. Kaže se naravno da svako jutro je sunce tu, da ono izlazi i da je sunce jedan princip koji nam označava život, snagu, koja govori i o našem egu, koji govori o našem nekom suprotstavljanju, nekim pravilima, možda u ovom martu mesecu, a mi mislimo o nekoj želji. A ova karta sugeriše u stvari da je vreme da se neka situacija napusti. U stvari, to može da bude jedna karta upozorenja. Ako ste se držali nekih uverenja koja su bila čvrsta, koja su bila, ja bih rekla, i nepopustljiva, jer kad se kaže vreme je da odeš, sugeriše se da je nešto gotovo, da je nešto završeno, da trebaš otpustiti, da trebaš prepustiti. Ova karta u stvari prikazuje jednog anđela koji ispred nosi baklju. Ovo je vreme sumraka, svitanja, ali vreme i jutra. Nekada se desi da zaspimo i da nas taj san toliko ponese i da se dešavaju neka putovanja, astralna putovanja, ovo je karta i astralnih putovanja. Da se mi probudimo u sred noći, u sred jutra i ne znamo koje vreme. Da li je upravo ovaj sumrak ili je to svitanje. A ova baklja ovde negde govori da je situacija prilično jasna i da je nekada potrebno mi da osvestimo jedan deo sebe, da osvestimo jedan deo sebe da je nešto završeno, da se nešto mora prekinuti, da nešto moramo ostaviti za sebe i da jedna situacija polako odlazi i da druge situacije dolaze. Jer šta je u stvari neminovnost? Neminovnost je jedna situacija da svako jutro sunce je na istoku i u sumrak na zapadu. To je nešto što je zacrtano, što je tako i što je nepromenjivo. A ova karta u stvari pokazuje jednog anđela koji kaže da bi video upravo tu lepotu, da bi osetio blagoslov, da bi se osetio dobro, da bi znao da će biti neka promjena. Potrebno je da u stvari sagledaš lepotu unutar sebe i da su možda krajevi ili završavanje neke situacije negde srećni početci, srećni novi početci, i da ova baklja upravo ukazuje da nam taj novi početak je sveto početak, osvetljen početak. Ova baklja je simbol svetla, a simbol sveta, simbol sunca je simbol života ili rađanje novog života. Za sve koji razmišljaju o potomstvu, koji razmišljaju o svojim dragim osobama, to mogu biti deca, to mogu biti rođaci, to mogu biti ljubavi. Ova je karta jednog novog možda načina i razmišljanja o emocijama koje imate. Možda ćete u stvari otpustiti jednu vezanost koju imate za partnera ili možda ćete vi u grupi broj 1 poželati malo više slobode. A karta vam kaže vreme je polako da ideš i da započneš jedan novi ciklus. I ova je karta koja govori na neumitnost događaja, da je to tako kako jeste. Druga karta koja mi se u ovoj prvoj grupi za vas iz prve grupe otvorila je karta koja govori o zakonu privlačnosti i upravo je ta karta negde simbol svega onoga što želimo u ovoj želji. Upravo gledajte ovu kartu i vidite ovo bogatstvo, vidite ovog anđela, vidite ovo prelepu životinju u naručju jedne prelepe plave žene koja ima ovde ovaj oreol. Ovaj oreol je u stvari jedna konekcija sa univerzumom. Upravo je to ta konekcija i upravo su to te želje koje mi želimo. I to je meni negde, ovaj oreol, u stvari ovo svetlo koje je iznad, ono predstavlja u stvari naše, kao da je to neki odašiljač, kao da je to nešto što
univerzum primeti, kao da su to neke antene koje svi imamo, a nismo ih svesni. A ova žena ih je svesna. Ovo je karta Law of Attraction, zakon privlačnosti. Ona privlači, ona traži, ona zahteva. Ona zna da ima pravo da traži, da joj se želje ispuni. Ova je karta, vreme je da se ode. Vreme možda da se napusti neka situacija, a ova druga karta govori da smo mi možda to tražili na nesvesnom nivou, da smo mi to poželjeli. I pogledajte, ona je meni predstavljena ovde u bogatstvu. I kaže se, svaka misao je investicija koja se u trenutku nekako isplaćuje. Ja vam govorim grubo, prevedeno. I upravo jeste svaka misao. Jer ona je ta koja je prigrlila ovo lane. Vidite, divlje životinje su oko nje, i lepter, i puma neka, i lisica, i ne znam šta je ovo, nije lav, nego ne znam, šta god da je, divlje mačka, ovo je vuk. Ona je bezbedna. Vi kada ostavite neku situaciju koja nije dobra, nije komforna, nije da se osjećate prijatno, nije udobno biti u toj situaciji. Vi se možda, kao i ova žena, osetite među vukovima, osetite sami, usamljene, vidite, ona jeste sama. Međutim, ona je svesna svog uticaja, upravo ove antenice i ovaj oreol označava. Ja mogu da kontrolišem moju budućnost, ja mogu da kontrolišem svoju sudbinu, ja mogu da vladam. Vidite, ona je okružena ovim životinjama i ona vlada. To može biti i on. Za muški svet koji me gleda, znači to možete biti i vi. Ova je karta u stvari rukovanja sa alatima koji su nam dati, koji su nam dati rođenjem. I kaže se da mi svi imamo pravo i moć izbora, da izaberamo pravu misao i da se nekako usaglasimo sa ljubavlju, sa mirom i da budemo u harmoniji. I to je u stvari zahtev. I taj zahtev upravo vidim iz ove karte ovde, time to go. Time to go je vreme da se ide. To je naredba. A ovde vidim i zahtev. Ova karta ukazuje da iz toga što mi odemo iz neke situacije, ne mora da znači da to može biti neki negativan odlazak, da je to neko negativno napuštanje, da je to ne znam kakav negativan događaj. To može biti da ostavimo nekog zatečenog u šoku, da ostavimo situaciju koja nama više ne prija i da se ljudi negde osete možda iznenađeno, šokirano. Jer vidite, ovaj ovde anđeo je sam i on je nekako odlučio da ode i uopšte se ne obazire na situaciju oko sebe i vreme je da ide. Ova karta je karta u stvari zakona univerzuma, da se pojavljuju nove želje i da vas u tome u stvari prati, ne bih rekla sreća, jer sreća u stvari prati hrabre. Ovo je poruka te karte. Ova je karta, ovo je hrabra, sama osoba ostavljena negde u nekoj divljini, okružena možda nekim i negativnim ljudima, ali je ona uzela u naručje jedno lane koje štiti. I pogledajte, ona je ta koja se oseti privilegovano i srećno, ali ona odlučila da promeni način života i da pokrene situaciju. Ova je karta, ono što sam dozvao, prizvao, polako počinje da se ostvaruje, a na prvi pogled mogu da izgledam i nezaštićeno, i samo, i usamljeno, i možda i uplašeno, ali to je moj put. Vreme je, ova karta je rekla, vreme da se ide. Da vidimo šta mi pokazuje treća karta. Treća karta govori doslovno o ljubavi. Kaže se da vi duboko možete, da je u stvari velika ljubav koju šaljete i duboko iz svog srca i iz uma. Jer zašto se ovde pominje um? Zato što razmišljamo svi o ljubavi. Ljubav je uvek tema. Ljubav nije samo emocionalni nivo. Da biste voljeli nekog, mora da se razumete i na emocionalnom i na drugom planu. Na mentalnom nivou. Ovde se govori i o mentalnom nivou.
odnosno o razumu. Kaže se da na taj način probuđujete bolji život za sebe. Dobro, vi to šaljete i odašiljete ljubav, vidite ovog anđela koji ove balončiće šalje. I upravo smo prošli jedan period februara, kažu februar vreme ljubavi, a mart materializacija i konkretno delovanje, zamisli želju i izabari kartu. I ova karta Kupida govori da možda nam se jasnije pokazuju slike u vezi ljubavi. Možda jasnije dobijemo sliku u vezi partnera. Možda jasnije dobijemo sliku prema kojoj smo poslali emociju. Emocija može da bude i ljubavni izbor, odnosno ljubavna. Može da bude i sređivanje neke situacije, pomirenje. Sve su to emocije. Svuda je negde uključena ljubav. Ljubav i ta srčana čakra koja je otvorena. Vidite, ovaj anđeo je u stvari dete. Ovaj anđeo uopšte nije odrasla osoba. Ovo su odrasle osobe. A ovaj Kupid je dete, Kupid je neiskvarena osoba. Kupid je u stvari čista, pure love. To je čista ljubav. Kada eliminišemo sve spoljne faktore, sve ono što nam razum govori, možda nam razum govori to nije ta situacija za tebe, možda nam razum kaže okani se, nije vreme, imaš preča posla, ali ljubav je tu, Kupid je tu. I kaže se, kada vi zamislite, kada čisto odlučite da prihvatite romansu, to vas još više probudi, to vas još više nekako vodi ka ispunjenju kada se vi čisto odlučite. I tu je uključen onaj razum. A inače ova je karta čiste ljubavi, ova je karta zaljubljenosti, ova je karta i na kraju krajeva platonske ljubavi. Ova je karta da započnete sa nekim vezu samo platonskim porukama, razmenjivanjem poruka, razmenjivanjem za početak možda mišljenja o nekoj situaciji, a onda polako da to pustite, da se prepustite i da kao ovaj anđelčić sa ovom plavom prelepom kozicom uzima u ruke ovu prepunu čašu. Ja mislim da su to u stvari kao nekada deca kad se igraju, ne znam da li se sad igraju sa tim balončićima, i u stvari ovo dete otpušta želju, odnosno ova karta je karta želje. Baš sada možete da afirmišete kada gledate ovu kartu i da razmišljate o svojoj želji, kao i ovo dete koje ne obazire se šta neko misli, kako je, kakav je neki stav, kakva je situacija, ne obazire se na razum, jednostavno je ovo dete odlučilo samo čista emocija, samo ono što osetim, to i pružam i dajem. Ovo je karta uzajemnog pružanja u stvari. Vi osetite kada vas neko voli i osetite kada neko nema emociju i kada je nešto za odlazak. Ovo je karta čiste ljubavi, ali ovo je karta i čiste odluke. Odlučujem se i ovo je karta biram ljubav. Da biste izabrali tu ljubav, sljedeća karta označava čišćenje. I upravo je ta ljubav koju ste vi odlučili se da za nju zdravorazumski i na osnovu onog primarnog nagona da osjetite ko vas voli, ko vam pruža, ko vam daje, ko vas privlače, ovaj karta privlačnosti. Da osjetite i koga ne želite u svom društvu. Možda je to neko prijateljstvo koje je toliko toksično i da je vreme da otpustite. Možda je to poslovni odnos, možda je to emotivni odnos. Ova je karta očisti to. Kaže se da sa velikom ljubavlju i poštovanjem mi vas molimo da svoje telo koje je neprocenjivo i tvoje osetljivo i osetljivo, senzitiv, vrlo osetljivo, nežno,
na naš zahtjev mi ti tražimo da se oslobodiš svih otrova. Kad kažem svih otrova, otrovi su u stvari možda i te misli negativne i negativne projekcije, projekcije koje imamo zbog drugih. Ako je nekome loše, znate, nekada nam govore iz najbolje namere razno razne savete, ali nisu u našim cipelicama i nisu u našem u našoj koži. I upravo na to se i odnosi ova karta. Možda je neko lično povređen i iz najbolje namere želi vas da zaštiti. A ova je karta detoksa. Nemoj da prihvataš sve ono što je tuđe iskustvo, nego se osloni na svoje iskustvo. Jer ova je karta. Ovde ti privlačiš, ovde ti odlučuješ koju ljubav uzimaš i šta preuzimaš i šta želiš da imaš u svom životu. Ova je karta koja označava čišćenje na svim nivoima. Ova je karta i rituala, ova je karta i obreda, ova je karta i kupanja, ova je karta i krštenja, ova je karta i jednog oslobađanja, ali i na fizičkom nivou. I ova je karta i dijete na kraju krajeva. Možda kada se odlučimo da pročistimo naš organizam, možda kada krenemo da vežbamo, možda kada krenemo na neku jogu, kada krenemo da afirmišemo, da radimo nešto što nismo ranije radili, ova karta je karta detoksifikacije uma i tela zajedno. Ali pre toga smo mi ipak odlučili da imamo ljubav. I dolazi posle te detoksifikacije, tog oslobađanja, tog čišćenja, dolazi u stvari i oslobađanje i predaja. Kada ste otpustili, privukli, jasno se odlučili, a samim tim došlo je i oslobođenje, onda se nekako stvari poklope da dobijemo jedno oslobađanje. Kaže u ovoj karti da ćete vi biti blagosloveni sa velikom ljubavlju. Kada vi delite ljubav, to je poenta. Ova je karta, vi dajete ljubav, vi pružate nekome nešto. To može biti sitnica, to može biti gest, to može biti osmeh. Jer ova karta je karta širenja. Vi nekoga možete razoružati samo sa osmehom. I to je upravo to oslobađanje. Ovo je možda ta neka toksičnost, strah pred nekim promjenama, strah od ovog time to go. Pa šta smo mi privukli život? Ova je karta ljubavi, ova je karta predaje, ova je karta da sa otvorenim srcem, sa otvorenim rukama, vi prihvatite svaki izazov koji je negde pred vama. I kaže se da onda srce asistira dodatno u svakom vašoj situaciji, svakoj vašoj nedoumici. Kažem srce jer emotivna inteligencija je nekada možda bitnija od svih inteligencija koje mi posjedujemo. I od socijalne, i od razno raznih inteligencija, da ih ne nabrajam. Ali negde je ta emotivna možda osnova funkcionisanja u životu. Možda mi na emotivnom nivou toliko osetimo situaciju da nam ne postoje knjige sveta koje će nam nekako dati uputstvo, instrukciju, pokazati kako da rukovodimo u nekom odnosu i kako da ostvarimo ono što poželimo. Ova je karta oslobodi se tako što se prepustiš i deli. To deljenje nije samo prepuštanje, nije samo otpuštanje, to je davanje. To je davanje jednog dela sebe. Kada date sebe, onda i dobijate. To je klasičan zakon privlačnosti koji je upravo iznad ove karte. Kaže se da je to otpuštanje u stvari i predaja. Predaja i kapitulacija pred emocijama, kratko i jasno. I onda se javljaju kreativni projekti. Ovo je karta koja označava kreativne projekte. Ti kreativni projekti, što god ste vi zamislili, pomislili, poželjeli, ti kreativni projekti ukazuju na kreaciju, na
ono što želite na ono što manifestujete. Ova je žena koja ima ovde neke asistente, pomoćnike. Ova je žena koja zahteva pomoć. Ova je žena kojoj se ukazuje pomoć. Kada vi otpustite, kada prihvatite, kada dozovete, kada se oslobodite, kada pružite, onda se kristalizuje odnos. Ovo je konkretna karta. Kreativan projekat, to je naziv karte, odnosno dobiti konkretnu situaciju, biti svestan u kojoj ste situaciji konkretno. Ovo je karta koja konkretan događaj vam govori kakav će biti. Znači, šta je potrebno da biste vi ovaj kreativni projekat, da biste vi ovo dobili, da biste vi dobili ovaj konkretan zadatak, izazov, da biste dobili neku pohvalu, da biste dobili ljubav. Potrebno je da odete, potrebno je da budete nekada i slobodni, da budete nekada i prepušteni, možda i u divljini, možda i sami, možda i napušteni, ili da se osetite malo napušteno, ali tu je ljubav koja vas greje. Ovo je karta i oslobađanja. Na taj način možda u stvari vi iz grupe broj 1 i oslobađate strahove. Ova je karta u stvari prihvatanja osobe kakve su, kakve vam dolaze u životu, da bez ikakvog straha možete da prihvatite osobe koje vam dolaze. Ova je karta ispunjenja želja, a ovde se u ovoj karti kaže da se vodite sa onim kako osjećate da treba da bude. Ovo je karta i umetnosti, ovo je karta i vojstva, ovo je karta da nešto novo ulazi u vaš život, ovo je karta kreacije, karta stvaranja na svim mogućim nivoima i na svakom mogućem nivou. Da li je to u pitanju konkretno želja da se ostvarite na poslovnom planu, ovaj projekat, da li da se ostvarite na porodičnom planu, da gradite nešto, da gradite vaš dom, da pravite budućnost sebi i drugima. Ovo je karta i deteta, ovo je karta projekcije svih želja, ali ovo je karta asistencije u svakom pogledu. Uslov je naravno da neke situacije života sklonite, da sklonite prepreke. I odmah da izaberem, da ne dužim sa grupom broj 1. Evo, vidimo što je izašlo. Broj 4. Kaže se, a da, upravo je to temelj. Broj 4 je broj kreacije, broj projekta, broj temelja. Samo da vidim, ova je karta proleća, ova je karta opadajućeg meseca, ova je karta sačekajte da se situacija slegne, i ova je karta mudrog saveta. Dobiti savet od mudre osobe, od osobe koja ima iskustvo, od osobe možda koja je prošla neku situaciju. I ova karta se jako lepo slaže sa ovom kartom Time to Go. Kada završite neki projekat, onda je vreme da idete u neki novi projekat. Pogledajte koji novi kreativan projekat i vi ćete imati zaštitu na svim nivoima. Vi iz grupe broj 1. Odlazak je uslov i napuštanje neke situacije da u životu dobijete ono što poželite. Grupa broj 2. Ako ne budem imala dovoljno karata, pozajmim da vidimo šta se meni pojavljuje u grupi broj 2. A da je vredno priče. A sve je vredno priče. Svaki trenutak. Da. Kad kažem šta se pojavljuje, to se i pojavi. Kaže prva karta da obratite pažnju na sve znakove koje imate pored puta i da su ti znakovi u stvari nešto što je poput dara, nešto što je upozorenje, nešto što je možda crveno svetlo, zeleno svetlo, nešto poput semafora, nešto poput pera. Idete ulicom i pojave se brojevi 4 jedinice,
četvorke, sedmice. Ovo je doslovno značenje da obratite pažnju šta vam govori univerzum, jer nekada nećete moći dobiti jasan odgovor vi iz grupe broj 2 šta se dešava, ali će vam nekako univerzum poslati upravo neke znakove koje su poput čitanja simbola. Note is a science je čitanje simbola, čitanje između redova. Može to biti i pesma koju mi čujemo. Može to biti i neka situacija gde osetimo da samo trebamo da promenimo kurs u ponašanju, da izađemo iz neke situacije, da obratimo pažnju na ponašanje druge osobe, da obratimo pažnju na neke sitne detalje. Jer notice the signs je obrati pažnju na one male, suptilne detalje koje mi nigde nekako ne primećujemo. Ako govorimo na materijalnom nivou, ovaj karta obrati pažnju na ugovor koji potpisuješ. Obrati pažnju na detalj koji ti može promaći. Jer kaže se da ti znaci su poslati sa određenom namerom da ih vi primite i da su to, da je to dar sa neba. Da je to božanski znak. I kaže, mi ispustimo pero, novčić ili neki drugi znak na vašem putu. Ovo je karta koja označava i putovanje. Možda ćete putovati, ali i fizički. Ne mislim samo na to putovanje koje može da bude i astralno i daydreaming, odnosno sanjarenje. Sve su to putovanja koje mi imamo. I maštanje je jedna vrsta putovanja, odlaska u neki svet. I tada mislim da najviše i dobijemo znakova negde kada smo u tom alfa stanju, da ne kažem kasnije i delta, pa i već u ona dublja stanja, možda se i ne sjećamo nekih snova, ali tu je to daydreaming, kada možda putujemo i prepustimo se ulozi da smo vođeni. Ova karta vodi se znacima. Ova karta, ništa ti puno ne trebaš da radiš. Šta razmišljaš o tome šta trebaš da uradiš? Ništa. Ova karta samo brati pažnju na situaciju koja je oko tebe, šta je iza tebe, šta je to sitno, nevidljivo, što možda niko drugi neće primetiti. To je kada nekada osetite da vas možda neko posmatra, možda je i to znak. Osetite nečiji pogled da vas neko posmatra, možda je i to znak. Nije to samo pero, nije to samo novčić, nije to samo brojevi koje viđemo, nije to samo sinhronicitet, nego je to nešto što je nama poslato iz svemira, iz univerzuma, kao znak upozorenja. Možda je to znak da se krupni događaji trebaju desiti, jer sljedeća karta koju vidim je reward yourself, nagradi sebe. Kaže se da nekada treba biti i opušten. Ova karta je karta pasivnosti. Ova karta nije karta aktivnosti da mi nešto delujemo na situaciju. Ova je karta, dobro, posmatra malo situaciju oko sebe i bit će ti sve jasno. Ova je karta pasivnosti, ali nakon te pasivnosti treba nekada biti i odmoran. Nekada treba prepustiti situaciju. Treba nekada i otići na odmor. Ova je karta odmora, ova je karta deteta koji sedi i drži školjku. Školjka je neotvorena. Dete je naivno. Možda smo to mi u nekoj novoj situaciji u kojoj smo se iznenada našli. A školjka je tu kao nagrada. Školjka je uvek prilika, šansa. Ali kako? Tako što smo je dobili, jer smo primetili neke znakove koje ranije nismo.
primećivali, nismo obraćali pažnju, a nismo ništa morali da radimo. Ova je karta opet zauzeti možda defanzivan stav. Ova je karta i povlačenja. Ova je karta, dovoljno su nekada samo znaci i ti znaci te vode ka ovoj školjci. A to je u stvari školjka je kuća, školjka je posao, školjka je ljubav, školjka je sve ono što vi želite. Ona je zatvorena, nije još otvorena. Možda je to nagrada za neku situaciju u kojoj ste vi ranije bili, prošli, pomogli nekome. Ovo je možda neki kontakt dobar koji vas i tekako može uputiti, ovo su karte Signs, uputiti dalje. Šta da radite dalje u situaciji? Ovo je karta prevazilaženje situacije koje jeste kroz pasivno posmatranje i primanje nagrada i zahvalnosti. Možda je ova karta vreme da se malo odmoriš, vreme je da prihvatiš negde da je vreme odmora i da ne moraš sve da guraš sam i da ne moraš neke situacije da rešavaš sam, nego da prepustiš događaju. Ovo je dete koje je opušteno, zbunjeno, nasmejano. Voda iza je mirna. Doduše, ovo je ivica. Kao da se neki preokret očekuje u ovoj karti. Ova karta je karta koja meni govori o preokretu u situaciji, ali vi držite u stvari ključeve vaše sreće. Samo tako što ste posmatrali. I ovo je karta koja govori o balansu davanja i primanja i da je to osnova svake energije, odnosno karta raspoloženja, karta motivacije, karta koja označava da jedino tako sa tim balansom, kada malo odmorite, kada se pomerite sa strane i posmatrate situaciju, možete dobiti odgovor na vaše pitanje i dobiti upravo ono što želite u ovoj grupi. Ova je karta, odmori se, skloni se sa strane, posmatra situaciju i ova školjka koja je u rukama ovog deteta i u stvari nagrada koju ti trebaš da dobiješ, a možda nisi ni svesna, možda je imaš, a nisi je ni primetio ili primetila. Ova karta je karta okeana, okean je uvek emocija, okean je uvek dubina, ovo je karta koja značava, okean je uvek potraga. Možda je ova karta naznaka budućih događaja da tek to što ste vi poželjeli treba da se manifestuje tako što vam se nešto vrati, nešto dobijete, već nešto što ste zaslužili kao nagradu, jer ova je karta nagradi sebe. Prvo dobijete nagradu, pa tek se otvori okean želja. Okean je i traganje, okean je i nešto neistraženo, okean je i misterija. Okean je možda da mi u ovom trenutku, odnosno vi iz grupe broj 2, i ne znate šta biste još poželjeli. Ili ste možda poželjeli još jednu želju, ali ja mislim da će vas ta želja voditi do drugih želja, do još jedne želje, još niza želja. Jer ova karta govori o izlečenju, ova karta govori o vraćanju neke prošlosti, ova karta označava i možda brigu o nekome, odnosno ova karta označava i zaštitu. Jer vidite, ovaj anđeo ovde sa belim krilima je nešto potpuno zabrinut i očekuje, kao da stoji i očekuje da se neka situacija stiša ili da se bura stiša ili da se smire vetrovi ili da neka situacija prestane. I kada ova situacija prestane, a vi ste već dobili znak, nagradili sebe strpljenjem i čekanjem, ova karta je malo karta anksioznosti, karta iščekivanja, karta možda i strepnje i zebnje i sve to malo konfuzno pomešano. Okean je karta velike nade, karta optimizma, karta nepresušnog izvora, a izvor je u stvari emocija. Ovo je karta emocije. Dolazim do sledeće karte, koja je karta traženja.
I to se u stvari slaže sa ovom grupom broj 2. Jer uvek broj 2 nekako meni govori dve želje, dve mogućnosti, dve opcije. Sačekaj i nemoj da žuriš, nemoj da prenagliš. Možda je vreme da se malo udalješ, da se distanciraš. Broj 2 je distanciranje, broj 2 je promjena raspoloženja. Ova je karta, možda ćeš promeniti raspoloženje tako što ćeš sebe nagraditi. Ovo je karta kupiti sebi nešto lepo, ulepšati sebi dan. Ili sačekaj situaciju, prvu situaciju da ulepšaš sebi dan. Prvo da se fokusiraš na svoje želje, pa tek onda na druge. I onda dolazi do karte, dolazim do karte Ask. Karta koja govori Ask us to help you in this situation. Ove su sve karte pasivnosti. Ovo je karta očekivanja, možda malo i brige. I upravo iz te brige se pojavljuje i ova karta. Da u svakoj brigi ili u svakoj situaciji u kojoj si, što god da je ta situacija, problem, konflikt, dobro da pitaš. I to vas izvlači iz onog stanja čekanja, stanja pasivnosti. Jer briga kao briga je kao da plaćate neku kamatu na nešto što i ne dugujete. I samo unapred brinete za nešto što ne znate ni da će se desiti. I ova je karta upravo toga, sprečavanja da vi brinete o nečemu. Jer ova je karta malo iščekivanja, malo strepnje, malo straha, malo sumnje, malo konfuzije. Čekam da se neka situacija razvije. Dobio sam nagradu. Da li imam pravo da tražim još? Da li imam pravo na još jednu želju? Ovo je karta koja doslovno kaže traži. Ask us to help you in this situation. U svakoj situaciji traži pomoć. Ovo je dete koje se moli i kaže se da će ova karta, odnosno kroz ovu kartu biti ispunjena svaka tvoja želja, da će sve ono što ti stvarno želiš, odnosno što tražiš da se reši, istog momenta biti rešeno u tvoju korist. I kaže se da mi vladamo univerzalnim, mnogim univerzalnim zakonima, između kojih je slobodna volja da dozvolite sebi da pravite svoje sobstvene izbore i da odlučujete. I da mi strpljivo čekamo na vaš zahtev. Ova karta doslovno kaže traži pomoć. Kad god si u nekoj nedoumici. E vidite, nekada neko ne može da pročita neki znak koji mu stoji, koji se nekako provlači. A ne, to ne mora da bude nikakvo pero, niti ne znam. Neko to jednostavno ne vidi. Ne možemo da optužimo da neko ne rezonira sa tim. Šta god da je, novčić, pero, muzika, tekst, brojevi. Niko ne rezonira ni sa jednom od tih varijacija. Ali može da pita. Da bi došao u situaciju da izabere ono što želi. Ovo je karta konfuzije, da se razumemo. Ovo je karta nagrada. Ovo je karta nagrada za neku, ne, za neku pređašnju situaciju, ali ta želja mi je otvorena. Ovo je karta u ovoj želji. Da bi se ostvarila ova želja, da bi se sprečila tvoja konfuzija, nervoza, tenzija, briga, možda strah, možda zebnja, možda loša slutnja, možda nezbrinutost, zapuštenost, ostavljenost, traži. Ovo je karta doslovno traži, jer jedan od osnovnih zakona univerzuma i univerzalnih je da mi imamo slobodnu pravo da biramo.
Ova karta je, možda ste zbunjeni pred nekim izborom i pred situacijom i pred nekim svršenim činom koji se stavlja ispred vas. A ova je karta koja mi upravo govori o tome. Let your past go. Oslobodi tvoju prošlost. I ova je karta u stvari, ova karta, okean, je ova karta pomoći. Možda mi, vi iz grupe broj 2, lutate u svim emocijama, očekujete da će, ne znam kakva dešavanja, ali ova karta je karta, samo što trebaš da uradiš i da zatražiš, da se jasno odlučiš šta želiš, da kažeš tačno ja želim to i to i to ću dobiti. Ali i naravno uslovi da oslobodiš svoju prošlost. Jer ona te drži. I kaže se da treba spaliti te granice, odnosno tu ogradu, tu žicu iseći, prekinuti tu nit, tu granicu u stvari. Nit, uvijek vam je nit, jedna linija, jedna granica. To je li kao kada podvučete liniju, a ta linija je u stvari i granica i početak i kraj. I šta je tu u stvari početak i kraj, tu se uvijek pitamo. A prošlost treba da ode. Ono što ste obavili kao zadatak, završili vašu misiju, nagradili samog sebe, samu sebe, primetili znake ili ne primetili znake, nije to na kraju krajeva više ni bitno. Ovo je karta konkretnog delovanja. E, ovo je karta konkretnog delovanja. Ovo je naredba. Traži. Kada budeš tražio, to ćeš i da dobiješ. To je uslov da bi se ova prošlost nekako oslobodila. Da vidim. Da, i tako ćeš naučiti lekciju ljubavi. Ova karta kaže i na taj način učiš lekciju ljubavi. Kada sve spališ unazad, kada sve mostovi, kako se to kaže, mostovi, kada spališ mostovi, ja kažem granicu, pa granicu, kada stavite granicu za neko ponašanje, ne mora to uopšte biti nikako spaljivanje mostova, niti sada ne znam kako čišćenje. Kada stavite možda jednu jasnu granicu između onoga što je bilo u prošlosti, ove nagrade koje ste vi dobili, to je bilo prošlo. Otvaraju se nove prilike, šanse. Oko toga je vaša zebnja. Ova karta traži pomoć. Ova je karta tada ti se i ukazuje prilika. I tada ćeš da oslobodiš. Ova je karta oslobođenja nekih negativnih obrazaca i loših obrazaca koje smo mi imali u životu. To mogu biti vaspitanje, to može biti svašta, to može biti. To mogu biti knjige koje mi čitamo koje su suštinski beskorisne. Beskorisne su ako nemate iskustvo. Nagomilano, tako pasivno nagomilano znanje, ne znam kako bi to nazvala, je pasivno. To nije naše iskustvo. Ova karta govori, suoči se sa situacijom kratko i jasno. I onda dolazi do giving and receiving. Davanja i primanja. Ovo životinje je kengur koja ima malo kengurče ovde u svom stomaku, odnosno nosi ga sa sobom. Ova je karta i brige. I ova je karta brige, znate. Kada vi otpustite svoju prošlost, vama se ukazuje i nova situacija i nove situacije o kojima ćemo mi brinuti i imati strepnje i tražiti. Ali poenta priče je tražiti. Konkretno tražiti. U konkretnim situacijama vi iz grupe broj 2 tražite pomoć. Pitajte, kucajte na vrata. Raspitujte se. Insistirajte. Ma to je vaše pravo. I ova karta kaže da se ceo univerzum funkcioniše u stvari u jednom u ciklusima koji su isti kao udah, kao vaš udah i izdah. Prvo udahnemo. Primimo nešto, onda otpustimo, izdahnemo, otpustimo ono što nam je odslužilo. I tako funkcioniše svemir, tako funkcioniše univerzum, tako funkcioniše ovo sve što nas okružuje. Ovo je životinja koja nosi svoje mladunče, koje viri iz torbe. Ovo je žena koja ga hrani. Vidite, to je ciklus.
u stvari, jedan prirodan ciklus. Ova karta ukazuje se, vi iz grupe broj 2 trebate opustiti. Upravo je ova karta pasivnosti, meni potvrđuje ovo opuštanje. Ali, gdje ima intervencije? Samo u traženju. Ova karta okeana govori da vas nekada strah i stid da pitate. Nekada nas je strah i stid da pitamo i osjetimo se teskobno loše, da možda tražimo i zamolimo za pomoć. Ma slušajte, kad su želje u pitanju, nema teskobe i nema straha i nema srama. I zašto da se sramite, da pitate nešto što vam je dodeljeno već. To prirodi. Evo. Broj 1. Vi iz grupe broj 2. Za vas je vaš broj 1. Broj zahteva, broj naredbi, broj sunca, broj koji govori o brzini, o misli, o delovanju. Ali kada je situacija jasna, pogledajte, do ovog pitanja i zahteva i molbe i podnošenja dokumenata možda, traženje novca, uzeti pozajmicu, traženje potvrde ljubavi, dokaze ljubavi, potreban je kontakt. Ove karte i magije, ove karte koje govori o spajanju dva principa, ove karta koja govori o inteligenciji, ove karta koja kaže da je suština razumevanje. Suština je čišćenje i raščišćavanje odnosa i razumevanje. Vi iz grupe broj 2 konkretno imate da poradite na čišćenju vaše grlane čakre možda. Da. Grupa broj 3. Samo da stavim ove kartice gore. Grupa broj 3. Ako mi budu potrebne karte, naravno ja preuzimam. Dobro. Preuzimam karte iz drugih grupa. Grupa broj 3. Ovdje ste vi iz grupe broj 3 prisutni svuda i svi nešto očekuju od vas, vi iz grupe broj 3. Velika očekivanja, velike nade, velika iščekivanja, kao da vas nekako stavljaju u prvi plan, guraju žargonski napred. Guraju možda da se konfrontirate umjesto nekoga. Vi za ovu želju, kaže se, trebate prvo imati poverenja. I poverenje u sebe. Imati samopoštovanje na kraju krajeva. I ova karta koja govori je karta da vi to već imate, da ste vi to negdje nekako stekli. Ali mi je naglašen negdje fokus na vašoj individualnosti. Kaže se da je pomeranje napred ne zahtjeva neophodno da vi morate imati poverenje u sebe. Da vi morate imati samopouzdanje. Pokušam da nađem na srpskom reču samopouzdanje. Ne morate da imate samopouzdanje da biste vi krenuli napred. Nekada se upustimo neke situacije tako nehajno i tako ohajno. Nekada nas neke situacije dovedu u situaciju da mi ne razmišljamo uopšte da li imamo samopouzdanje ili ne. A ova karta govori, pogledajte, ova žena je opuštena. Opuštena na ovom izvoru. Ne razmišlja ko je iza nje, šta je ispred nje. Okružena je lepotom, potok žubori, reka protiče. Ona je opuštena. Ona je spremna za situaciju. Uopšte nije samouverena. To vidim kroz ovu plavu boju. Ova boja koja označava i strast. Označava i spremnost, životnu energiju, sposobnost prilagođavanja.
Ove žene koja, odnosno on, ova je osoba koja je spremna za promenu. Vi iz grupe broj 3 spremni za promenu i uopšte vam ne treba nikakvo samopouzdanje, zato što ste to verovatno stekli. Vidim kroz ovu opuštenciju ovde. Vi ste toliko samopouzdanja stekli da je svaki novi pokret i ulazak u neku novu situaciju bespotrebno brinuti se o tome kakav će ishod biti. Pa vi već samopouzdanje imate. Mada je ova karta koja negde nagoveštava i kako se mi osetimo. Osetimo se nekada da nismo, da nismo na nivou situacije, da nismo možda nešto uradili kako treba. I stoga negde idu od tog previše razmišljanja, overthinking, mi dođemo u situaciju da razmišljamo da li sam ja sposoban, da li sam ja spreman, da li ja mogu, da li je to za mene, i tu naše samopouzdanje naravno ide dole. A ova je žena opuštena. Ulepšava se. Kaže se, poverenja u Gospoda je dovoljno. Ušte ne morate da imate poverenje u sebe i samopouzdanje i veru u sebe. Vera u Gospoda, odnosno u univerzalnu energiju, univerzalne zakone, u univerzum, u što god da verujete. U što god i kako god da vi to zovete. Ovo je dovoljno. Vera da je nešto dobro u vas i da će biti dobar ishod je dovoljna. Ovo je karta koja vama govori o tome i koja vas upozorava na to. I kaže se da Gospod u stvari tako i zna da kada verujete u njega, da je on sa vama i da je on uvek vama na putu. Vidite, ona je opuštena, potpuno opuštena sama negde u nekoj šumi. Čak ovde vidim i neku životinju, da. Iza. Da, ovo je mačka. Mačka, simbol mudrosti. Čuvara. Ali vidite, ona je daleko. Pošto ova mačka u stvari prezentuje situaciju u kojoj ste vi. Možda vi imate nekog zaštitnika da ne znate. Možda vas neko posmatra da ne znate. Možda vi imate neku zaštitu koje uopšte niste svesni. I da nije uopšte potrebno da razmišljate o tome da li vi da se upustite u nešto ili ne. Pustite poput ove reke da sve teče kako je teklo. I da se vi tako u stvari prilagođavate. Kaže se, naslonite se na svoje, samo da vidim ovde, Naslonite se na nešto što si već postigao od ranije, i to je dovoljno. I to ti daje dovoljno hrabrosti i samopouzdanja. Samo razmišljaj na onome što si već poentirao, na nečemu što si već dobio, na nečemu što si već zaradio, ne samo dobio, na što si borbom zaradio. I to je dovoljno. Nove karte, i to je dovoljno. Osloni se i na to. Lord, Gospod, univerzum, izvor će znati i prepoznati to i daće ti. Daće ti ono poverenje i samopouzdanje, daće ti zaštitu, daće ti protekciju. Poput ove mace ovde koja je iza i koja je spremna na neki pokret. Ona ne miruje, ova žena je opuštena. Ali ovo je životinja koja je spremna. Ona osluškuje. One vide nevidljivi svet mačke. One komuniciraju. One vide ono što mi ne vidimo. Zato mi je ova maca ovako spremna. Kao da komunicira i gleda, osluškuje nešto oko ove osobe. Ona je zaigrana, opuštena. Ova je karta podrške u svakoj situaciji. Nekada je to unutrašnji osjećaj. Mačke, šesto čulo. Predosećaj. Dolazim do sledeće karte. Ovo je karta koja označava porodicu, dom. Možda je to situacija u kojoj smo negde izgradili neku sigurnost, našli negde balans. Ovo je, kaže, situacija koja je duboko emocionalno ukorenjena kao iskustvo.
i da su negdje članovi porodice ti koji su vam doneli jedno iskustvo i vi ste njima doneli i ovo je karta pomoći, ovo je karta, vidite, u stvari ta pomoć, ovo je karta podrške bliskih ljudi. Ovo je karta ličnog, nekih naših ličnih nedoumica, sumnji. I ovo je karta osloni se na intuiciju. Ovo je karta, a ti svakako imaš podršku, nekako podrška ide iz kuće, jer ovo je karta koja označava porodicu, ali to ne mora da bude porodica. Doslovno to može da bude i ljudi koji ste, sa kojima ste okruženi, dugo radite sa njima ili funkcionišete ili srećete, ili su to klijenti, ili su to ljudi sa kojima vi komunicirate. I oni su vam doneli iskustvo, doneli su vam oslonac, doneli su vam nešto praktično. Jer ovo je karta koja govori o praktičnosti. I kaže se da ste duboko u vašem srcu i mislima ste okruženi osobama koje veruju vas i vi verujete u njih, da je to obostrano. I da ste već imali gomilu iskustava i mnogo anđela. Vidite, ova karta koja vam govori o anđelima. Vidite, ova deca ovde i ovo igranje predstavlja igru anđela. Zato je ova žena opuštena. I zato vam se odmah kaže, vi iz grupe broj 3, opustite se šta god da ste poželili, zaželjeli, zamislili, afirmisali. Opustite se, nema razloga da se brinete. Jer imate jedno iskustvo od ranije, imate situacije koje su potvrdile negdje da ste na pravom putu. A drugo, jedino što je potrebno, je vera u božansku i univerzalnu pravdu i u zakon koji podrazumeva davanje i primanje. Ovo je karta davanje i primanje, jer porodica generalno, ova karta označava davanje i primanje, deljenje, pružanje. Jer karta family označava ne samo porodicu, nego označava i protekciju, označava malo, označava i brigu, ali i vašu brigu i brigu porodice, bliskih ljudi, možda partnera, možda te osobe za koje ste, o kojoj mislite, možda ona brine o vama kako ćete nešto završiti i kako ćete sprovesti neke zadatke. Ovo su vaši zadaci, ovo služenje, jer family karta je karta služenja i dugovanja, uticaj zajednice i karta koja govori o davanju sebe zajednici, što god je to zajednica. Ne mora to da bude uopšte porodica, to može da bude generalno zajednica, posao, status, karijera, što god. Davanje sebe je jednim delom završeno. Idemo na sljedeću kartu, Fresh Air. Ova karta je karta svežeg vazduha. Kada lepo date sebe, onda imate pravo sebe i da nagradite jednim izlaskom, jednim provodom. Imate pravo na odmor, da udahnete svež vazduh, da se osvežite, da dodirnete biljke, da osjetite život negde izvan nekog kruga. Vi koji ste nešto pitali u ovoj želji, poželjeli, izlazite vi iz jednog kruga, začaranog kruga, izlazite vi iz jednog kruga rutine, navike, dosade, monotonije, ili to ne mora da bude ni dosada ni monotonije, menjate vi vaš život. Možda je selidba u pitanju. Možda je novi dom, nova porodica. Ali za to je potreban svež vazduh, za to je potrebno novo iskustvo, za to je potrebna opuštenost. Za to je potrebno, vidite, ova žena je u stvari negde opet zaštitnik. Ona sada nije više opuštena. Ona je ovde negde okrenuta služenju. Takva, kaže se, this situation is rooted in an emotional experience with a family member. Ova situacija je negde, ovu ženu ne može da isključi ova porodica, situacija, služenje zajednici, obratiti pažnju na sve oko nas, udovoljiti nečim potrebno, to ne mora da bude uopšte porodica, to može da bude prijatelj, kolega, saradnik, osoba u nevolji, prolaznik. Ta situacija da mi želimo da pomognemo i udovoljimo nekome je duboko ukorenjena u nama i taj osjećaj da mi brinemo nekome
nam daje još dodatno pravo i slobodu da mi biramo svoj put. Ova karta svežeg vazduha izaberi svoj put, odnosno ova karta izvedi nekoga na put. Ova karta izvedi nekoga na put. Ovo je konkretno karta deteta koje je sigurno pored ove žene. Ova je žena koja ima iskustvo, nosi u ovoj košarici i u ovome što god daje torba. Nosi nešto. Nosi sigurnost, bezbednost. Upravo ovo. A jedna ruka ukazuje i pokazuje pravac. Pravac kome detetu. Ili osobi koju ne volji. Vidite, ona izađe na svež vazduh. Vi koji ste pomislili nešto u... Što god da ste pomislili, potrebna je promjena. Potrebna je promjena i da naviknete ljude sa kojima ste okruženi da vi niste više isti. Da vi morate u životu nešto da promenite, odnosno da se okrenete sebi. Jer ove dve karte su karte. Ova karta samo spoznaje. Ali biti nesvesan situacije. A ova karta mora se nešto duboko pokrenuti. I kaže se, be honest with yourself. Bude iskren prema samom sebi. Kaže se, duboko pogledaj u svoje srce i značiš istinu, pravu istinu o određenoj situaciji. Ova žena je malo zabrinuta, odnosno ovaj anđeo je negdje sklopio ruke oko svog grla, kao da se plaši i zatvorio je i srčanu čakru, i solarni pleksus, i grlanu čakru. Ćuti, ne diše, ne govori, u strahu je. Ova je karta, a budi iskrena prema samom sebi. Prihvati ovo novo što ti dolazi. Vi koji ste ovu grupu broj 3 otvorili, mora da dođe do promjene situacije oko vas. Mora nešto radikalno da se promeni. Da nešto odlazi. Ali uslov za to je naravno i prihvatanje vas sami da ste vi drugačiji. I onda ćete, kaže karta, biti podržani i biti vođeni u svakoj promeni. Ova je karta i straha od promena. Da se razumemo, ova je karta straha od... Svi imamo straha od promena. A šta će biti ova karta? Ova je karta doslovnog straha, paralize u svakom smislu. Pogledajte, žena nosi ipak malo više tamne odeće. I li prelepa. Li baš ima mio pogled i negde očekuje pomoć. Očekuje pomoć. Ovo je karta i pomoći na putu. Ovo je karta pomoći na putu. Negde ste vi možda nekome ukazali pomoć. Znate, vi iz grupe broj 3. I negde ćete vi imati i vođstvo i pomoć u vašoj avanturi. I kaže se, oslonite se na hrabrost i jačinu. I vodite računa o sebi. Čuvajte samo sebe. Vidite, ova karta je vas lično, ova karta je drugih. To je završeno. Ova je karta, čuvajte samo sebe. Opet vam ova karta naglašava da ste vi u ovoj želji broj 1. Samo da vidim. Da, fokusirajte se upravo na, iznad svega, na vaše istinske želje. I samim tim će doći anđeli sa svojim krilima iznad vas da vas zaštite. Doslovno je to. I nema razloga da se brinete. Pogledajte, toliko toga ste učinili za nekoga drugoga. Možda su ti anđeli u stvari kroz neke druge osobe prikazani, kroz neke nove osobe koje nam ulaze u život. Možda ih vi prepoznate kroz novo društvo, kroz druženje i ulazak u neko novo društvo, izlazak iz jedne matrice i ulazak u neku drugu. Upravo ovaj fresh air je u stvari ulazak u nešto novo. I kaže, ova karta kaže vam iz grupe broj 3, listen, slušaj, umiri svoj um, voli sebe i slušaj nežno naše razuveravanja i uverenja i ono što mi imamo da ti kažemo i naše objašnjenja, ne prevodim vam doslovno, i kaže se, i onda ćemo mi voditi brigu o tebi.
slušaj naša objašnjenja zašto je nešto tako. I to slušaj je ispod, odnosno izdana je karta family. To je karta koja ukazuje, e sad je vreme da se ti utišaš i sad si ti broj 1. I sada trebaš da slušaš šta? Nova pravila. Kaže se, ostani u mirnom stanju, stay in a quiet and receptive state. Ostati u mirnom stanju, stanju duha, miran, ali u stanju da si svesen svega oko sebe što se dešava. Bez brige da li će se tvoje želje manifestovati. Znači, dovoljno da budeš miran i da slušaš i da osluškuješ i da dobro obratiš pažnju na ono što ima neko da ti kaže. Jer ova karta je anđel koji ti govori prst na ustima i kaže slušaj. Druga ruka je preko bedara i govori zaštićen si, ali moraš da slušaš. I umiri svoj um, nema razloga da se brineš. Jer nemiran um je briga, sekiracija, tenzija, nervoza, sve ono što mi prolazimo. E, kada umiriš svoj um i telo, kažu, dobit ćeš brz odgovor jasan. Ovo je, this is our request to you, listen. Tako se završava. Znači, kada vam kažu ćuti, slušaj, smiri se, opusti se, tako je, tako mora da bude, da bi se ova želja ostvarila. Slušaj, osluškuj. I onda kažu, wedding. Venčanje. Sporazum, predlog, deal. Unija. Jedinstvo. Obaveza. Kada sve to završiš, ovo venčanje je kruna ovog odnosa. Eto, ne mora da bude ni doslovno venčanje. Može da bude, ne mora da znači. Može da bude u stvari zaokružen ciklus. Zaokružen ciklus služenja, davanja, straha pred budućnosti. Šta će biti, šta će se desiti to u jednom periodu. Eva karta listen, slušaj. A zašto se brineš? Zašto imaš potrebe da se brineš? Umiri taj tvoj um, nemoj da ti misli budu raštrkane, jer nećeš čuti. A samim tim, ova karta ukazuje i na sporazum, i na razrešenje, i na materializaciju, i na konkretan događaj i konkretnu situaciju. I kaže se, brak je unija dve duše koje se ujedinjuju u ljubavi, međusobno poštovanju, obavezama, commitment je privrženost, odnosno služenju, ali to dobrovoljno. Dve duše, to nije ništa, ništa što je agresivno, ništa što je napor, ništa što je, jer znate već kartu braka, kada tumačim u mojim tumačenjima, kako je tumačim, nekad je tumačim stvarno kao obavezu, jer ona to jeste. Ali ova karta je karta dve duše. Ali da bi došla ta duša, umiri svoj um, moraš da je prepoznaš i da budeš iskren prema sebi i da malo izađeš iz jedne matrice, iz jednog matriksa. Makar to bila porodica, makar to je navika, šta god. I da nema razloga da se brineš. Jer si ovde samom prvom kartom ti iz grupe broj 3 odlučio da promeniš, odlučila da promeniš svoj život. Da si malo nesiguran, njesi, ali nema razloga. Jer ova je karta. Karta da se sve sile udruže da se nešto što je dobro za tebe ostvari. Vi iz grupe broj 3. Da vidimo šta ćemo. Šta ćemo uzeti kao broj? Broj 2. Broj 2 je savet. Ovo je karta emocije, ovo je karta osloniti se na emociju, osloniti se na mesec, na ciklus,
Možda je pun mesec, možda je mlad mesec. Možda je noć, možda je dan. Kaže se, dobiti savjet od osobe možda koja je žena ili raditi nešto što će zadovoljiti više osoba. Ovo je karta, odnosno broj 2, govori o davanju. Broj 2, vidite, simbol je u stvari braka. Je broj 2. Ovo je karta naznaka, vi koji ste otvorili grupu broj 3, naznaka pozitivnih i lepih dešavanja koje podrazumevaju, naravno šta, brak, zajednicu, sporazum, dogovor, lojalnost i oslonac. Znate, broj 2 nije samo zavet i obaveza i unija, nego je to i oslonac. Jer most da bi postojao između ljudi, između duša, mora da ima jednu tačku i drugu tačku. A nit je upravo most. A most je broj 2. Vi koji ste otvorili grupu broj 3, izlazak iz anonimnosti, izlazak iz jednog sistema i života i ulazak novih ljudi u naš život, novih prilika, šansi. Vi iz grupe broj 4, da vidimo šta smo mi otvorili u grupi broj 4. Da vidimo šta mi se ukazuje u grupi broj 4. I radost i posao i svašta nešto interesantno. I opet neki odnosi. Da vidimo. Vi koji ste otvorili grupu broj 4, innocence, nevinost, naivnost. Ove karte i koje označava i brigu. Ove karte koje označava i potrebu da zaštitite nekoga. Ova karta potreba da se istina sazna. Šta bih još rekla? Ova karta budi iskren. Ova karta koja ti odmah sugeriše budi iskren u svojim osjećajima, jer tako kakav jesi, u stvari jedino možeš ostvariti tvoju želju. Jer karta nevinosti podrazumeva i iskrenost, podrazumeva i negde neupletenost, podrazumeva i istinu. Kaže se da nemate potrebe da imate nikakvu krivicu, da se osetite krivim, da se osetite besnim, da nekoga krivite za bilo koju situaciju oko vas. Da li ljubav u pitanju, da li je to emocija, da li posao, što god da je. Da tu nema potrebe da vi sami sebe krivite ili da krivite nekog drugog. Zašto? Karta je poći od pretpostavke da ljudi greše, da grešimo, da donosimo nekada zaključke brzopleto. I da je to u stvari upravo ta innocence, naivnost, nevinost, nemati iskustva. Ova je karta i nemati iskustva. Ova je karta nemati iskustva i upravo ova karta predstavlja i predstavljena je kartom žena koja drži u naručju bebu. I ovde su neki muzički tonovi, pokušava da je uspava, da je peva u spavanku, da je utiša. Ova je karta i potisnutih želja, potisnutih htenja, potisnuto ono što mi u stvari želimo u životu. I kaže se da a ne trebamo da budemo perfekcionisti, da neke situacije u životu trebamo propustiti onako i prihvatiti onako kakve jesu. Sa svim svojim nesavršenostima, sa svim svojim manama, sa svim svojim lošim karakteristikama, na kraju krajeva ove karta prihvati sebe kakav jesi. Jer samo takav
odaješ utisak. Samo takav o tebi mogu takvom da sude, da govore. Ovi karta prihvati sebe kakav jesi sa svim svojim lošim stranama, i lošim i dobrim i pozitivnim. Zavisi sve to u oku posmatrača. Za nekoga je nešto lepo kod tebe, za nekoga nešto nije lepo kod tebe. Ali bitno je da ti prihvatiš sebe i da ti brineš o sebi. Jer ovo dete u stvari prezentuje vas. Onakvi kakvi ste rođeni. Kakvi ste rođenjem. Sve one kapacitete, talente koje ste rođenjem dobili. Na koje treba ponovo nekako izvući. Jer svi smo nekako pod maskama kako nas život lomi, a svi guramo to dete i tu naivnost i nevinost i detinjasto ponašanje guramo iz straha da neko ne bi to prepoznao kao našu slabost. Ova je žena koja brine o nekome koji je slab. A ova je karta koja vama kaže nemaš razloga da se osjećaš ni slabo ni nezaštićeno. Neguj upravo to što jesi i nemaš potrebe da kriviš nikoga za svoju situaciju jer je tako moralo da bude, ali ni ti da osjećaš krivicu zašto je nešto urađeno ili nije urađeno. Ova je karta, tako je moralo da bude. I ova je karta koja negde ukazuje da na ovoj želji treba raditi, na ovoj želji treba još dosta raditi. U ovu želju treba dosta toga, dosta muzike, pesme, radosti, sreće i ne znam, molitvi uložiti. I upravo mi ova karta govori focus on service. Kaže se, fokusiraj se na ono što ti želiš da budeš. Jer ova karta je karta koja označava služenje. Biti sluga nekim svojim možda lošim navikama ili negde biti u situaciji da se pravdate za neke situacije koje ste zbog koje se vi osetite krivim ili zbog čega vas neko optužuje, da se osetite malo onako ugroženo, da se osetite malo onako po strani. Ova je karta ne izlaganje, ove karte izbjegavanja. Ove karte fokus. Fokus. Šta ti možeš da promeniš? Ovo je karta pasivnosti, ovo je karta aktivnosti. Ovo je karta, kaže se da tvoja dužnost, tvoja dužnost, dužnost tvoje duše je da jedino budeš radosan. I da budeš konstantno u stanju radosti, blagostanja, sreće i da to održavaš i da hraniš tu potrebu, doslovno da hraniš tu potrebu da budeš u stvari srećen, da je podhranjuješ, da stalno nađeš, da nalaziš razloge da budeš srećen. To je poenta priče. Jer u ovom stanju negde osjećaja krivice, osjećaj zapostavljenosti, nemamo ni dovoljno razloga za sreću. Ova je karta i te kako trebaš da se fokusiraš na svoju sreću i na svoju radost. I fokusiraj se samo na sebe, jer ova je žena koja je na konju, ovaj konj je jednorog, u stvari jednorog je, i ona je sama, vidite kolika krila ona ima, i ona je sama potpuno spremna da se fokusira, okolo nje su vile, vile pomoćnice, vile saveznice. A nisu to anđeli, nego su to vile. I pusti, put your entire focus. Tvoj kompletan fokus je da budeš u stanju neprestanog davanja i primanja u svakoj situaciji. I to je jedino što ti u stvari trebaš da uradiš. Da budeš u situaciji davanja i primanja i da se fokusiraš na to, da izađeš iz ove letargije, iz ovog stanja, šta je bilo, bilo je. Ova je karta konkretno. I ako smo nešto pogrešili, ako smo nešto uradili, vreme je da prekinemo sa tim
tim osjećajem da se osetite loše zbog nečega na što vi niste mogli da učinite ništa, da promenite, da promenite situaciju, da se osetite loše što ste bili u situaciji koja je već unapred predodređena da bude nešto negativno, da bude nešto nepovoljno po vas. Kad je tako, tako je bilo, je prošlo, to je jedno iskustvo. Ova je karta, doslovno je u stvari iskustva koje mi nosimo sa sobom. Kao dete koje zapamti u spavanku koju mu majka peva, odnosno sluša, govori, ili priču komu roditelj govori pred san. Ove karte fokusiraju se na sebi, ima toliko razloga za radost. Ova karta radosti, kad sam kod radosti, kaže se da je radost najveći vid energije, doslovno kažem, ta frekvencija u stvari radosti je ta neka najviša oktava koja postoji. Radost je nešto što i možda iznad sreće, radovati se jednako je biti srećen. Doslovno je tako. I kaže se da je to magičan osjećaj, da je sve moguće. Da, znači kada smo srećni, mi verujemo da je sve moguće. Ovde smo bili malo sumnje, ovo je karta radosti. Radosti ispunjenja, delfin je predstavlja ispunjenje želja. Delfin predstavlja priliku, šansu da se nešto pozitivno desi. Delfin je neka prilika, šansa, otpuštanje, opuštanje. Delfin je imati slobodu. U kakvoj god da ste situaciji, ova je situacija negde i krivnja neke, i karta nemati slobodu. Ova je situacija, joy je stvari biti slobodan. Znate kad smo stvari mi suštinski nekako najsrećniji? Kad smo slobodni. Kad smo oslobođeni. Kad smo slobodni da pravimo izbore. Da li je novac u pitanju, da li je partner u pitanju, da li je što god da je, sloboda je u stvari, sloboda je radost, radost je sloboda, a sve to je u stvari sreća. To zaokružim u jednu veliku sreću. Jer kaže se ovde da je radost ti dozvoljava da privučeš i kreiraš svaki tvoj poklon u budućnosti i svaki tvoj moment na najviše mogućem nivou. Ta radost ti omogućuje da privučeš sreću. Često se kaže dobro, posle lošeg perioda dođu dobri periodi. Pa kada to prođe, kada se oslobodiš, kada se oslobodiš te skobe i služenja i krivnje, i čekanja, onda i privlačiš dobre stvari u životu. Ova je karta srećnih i pozitivnih dešavanja, ova je karta naznaka dobrog i sigurnog ostvarenja želja. Ali kao nagrada. Ova je samo karta koja označava pre svega nagradu. Ova je karta Energy Work. Doslovno kaže se life can be electrifying. Dobro. Kaže se da život može da bude toliko neelektrisan i da se toliko, kako bih ja to rekao, da se toliko stvari u životu da tako brzo dešava, da mi ne možemo da pohvatamo sve konce. Ova radost, pa onda energy work. Energy work je u stvari karta energetskog rada. Ova je karta koja označava i rad na svojim, konkretan rad na svojim željama. Ova je karta preuzeti stvar u svoju ruku. Ova je karta apatija. Ova je karta, sada ja preuzimam situaciju u svoje ruke. I ova je karta, tvoje telo je jedno primetno energetsko polje. Kad kažem primetno, doslovno vam prevodim, ali je značajno i veliko. Na tome je fokus u stvari. To je poenta ove karte. Tvoje telo je jedno naelektrisano energetsko polje koje će biti pozitivno i
samo kad je pozitivno, kada razmišljate pozitivno, privlačite pozitivan odgovor i dobijete ljubav. Kada emitujete ljubav, dobijete kao polje. Kada emitujete i odašiljate tu energiju, vidite u stvari u kartu i ove energije, pogledajte ovo polje u stvari koje meni ukazuje na biopolje. Kada vi emitujete tu energiju, vi tu energiju i dobijete. I kaže se da su vaše ruke i srce aktivirane da daju, da izleče vaše voljene, vas i vaše klijente. Doslovno. Znači, ova je karta da vi imate potencijal da svaku situaciju, pored ove radosti, pored fokusa na sebe, da vi imate još jedan dodatni alat, dodatno oruđe u rukama, a to je da zračite. Da zračite i da privlačite. I ova je karta izlačenja, ova je karta manifestacije, ova je karta fizičkog rada, kad bih doslovno prevodila ovu kartu. Ova je karta, ja sam svesna svojih mogućnosti ili svesna svojih mogućnosti i ja ću sada raditi na svom energetskom polju. A to energetsko polje u stvari je polje da vi možete da iscelite sve oko sebe. I da iscelite svaku situaciju, da iscelite možda i neki negativan događaj iz prošlosti. Jer ovo polje je polje zaštite. Ovo bio polje zaštite. Kada vi emitujete neku energiju, vi se u stvari štitite od one druge energije koje možda neko drugi emituje. Ova je karta koja označava biti aktivirati, ali namjerno, svesno, sa ciljem. A ova je karta i karta koja prikazuje dete u kolevci. Zašto? Zato što možda je ovo karta koja vama govori da iznenada spoznajete da imate neke sposobnosti za koje niste znali da imate. Ova je karta i karta zaštite i protekcije. Karta zaštita onih koji volite u svom životu. Ovo je energy work. Ovo je karta konkretnog rada na sebi. Ova je karta pasivnosti, ova je karta uspavanke, ova je karta nekih prošlih situacija, ova je karta krivice. I što nečega što je bilo, ova je karta preuzimanja odgovornosti, ova je karta radosti, a ova je karta iz te radosti ide druga samospoznaja. Sposobnost da sve ono što posjedujete, svaku veštinu koju imate u svom životu, nekako pretočite i manifestujete, nekako napravite iz jedne situacije, iz jednog talenta napravite i talenta koje posjedujete, napravite, možete da kreirate događaj. Energy work je rad, kreacija. Jedan talent spoznaje jednog talentu, možda je to lečenje, možda je to manifestacija, možda je to, ne znam, kreiranje, sposobnost da kreirate budućnost. Postoje ljudi koji mogu sa svojim poljima da utiču na budući tok događaja. Ova je karta nisi ni svesan koji ti mogućnosti imaš. Ova je karta konkretno nisi svesan šta ti posjeduješ. Ova je karta afirmiši ono što posjeduješ. Možda u ovom trenutku vi ne znate šta je to. Ali ova je karta samo spoznaje. Ovo dete u kolevci uvijek govori ovo ovdje dete da možda nismo mi svesni nekih naših veština i nekih naših mogućnosti i nekih naših energetskih tokova koje imamo i posjedujemo u sebi. Nismo ih izoštrili, nismo radili na njima. Ova je karta posjedovati i akumulirati energiju koja je energija koja vas štiti, koja vam daje. Ova energija daje, jer ova je žena koja je zaštitila dete u kolevci. Ovo dete je nezaštićeno, ovo dete u stvari štiti samo ova osoba, možda pesmom. Ova žena štiti konkretno biopolje. Vi sa vašim biopoljem možete da zaštitite, da emitujete energiju koja zaštiti sve oko vas koje vi volite. Ova je karta štitim ja i one koje volim. Ova je karta također koja ukazuje i
na oprostiti. I lepo se slaže sa ovom krivicom i na kraju oprostiti. Ova karta, možda ste dobili talenat da oprostite neku situaciju, da zbrinete nekoga, da dozvolite da se događi nižu jedan za drugim onakvi kakvi jesu i da to da lepo rukovodite sa tim. Energy work je lepo rukovati sa nečim. Kaže se this situation brings you. Ova situacija vam sada daje priliku da se oslobodite svih negativnih obrazaca, ali zahvaljujući energy worku, zahvaljujući ovoj karti ovde, zahvaljujući vašem biopolju koje sada emituje i radost i sreću i sve ono što, odnosno doziva sreću, a emitujete pozitivnu energiju i samim time se štitite. Štitite i vaše bliske ljude i oslobođate se negativnih obrazaca. Svih negativnih koji su vas doveli u neko stanje koje je bilo stanje da ne oprostite, da se plašite, da imate teskobu, da ove karta osloboditi se negativnih obrazaca i prihvatiti novo. Kaže se, mi ćemo vam pomoći da oslobodite sve ne misli, osjećanja i energije koje su povezane sa neopraštanjem. Znate, neopraštanje, upravo ovaj energy work je u stvari da, zahvaljujući ovom polju, biopolju koje ste stvorili, napravili ste još jedno zaštitno polje. Ovo je polje gde oslobađate, u stvari, kroz to polje oslobađate sve one negativne obrazce od ranije. Sve sumnje, nedumice, optužbe, sve ono što je loše, upravo ova karta kaže, prilika da oprostite. Ali prilika pre svega da oprostite sebi. Ova karta je karta koja kaže da je u osnovi svega toga veza. Relationship. Kaže se da je tvoja primarna veza između tebe i gospoda i da su sve dodatne veze koje uspostaviš prateće veze. Tvoja primarna veza je veza koju ti uspostaviš sam sa sobom. A sve drugo se podrazumeva. Ali kada se energizujete, kada uspostavite balans, ovaj karta uspostavljam ja i balans da bi mogao nešto da oslobodim. Ova karta je karta veze, karta novih mogućnosti. Ova je karta ulaska u neku novu vezu, neku novu priču. Ova je karta oslobađanja. Ova je karta imamo mi još možda što da oslobodimo. Ova je karta tako i započelo sa ovom grupom broj 4. Ova je karta, ali prvo se oprostite sebi. I upravo ovaj fokus nije na služenje, nego služiti sam sebi. I tako i oprostiti. I kaže se, i to nekako vas uzdiže na neko više mesto mira i razumevanja. Ovo je karta i razumevanja zašto su se neki događaji u životu vama desili. I s toga vi gradite nove odnose i nove relacije. Ovo je karta prosperiteta, uspeha i karta novih odnosa. Ovo je karta energy work. Ovo je karta koja može da znači fizički rad. Ovo je karta koja označava, može to biti neki trening, može biti... Ovo je karta energizacija tela na fizičkom nivou i automatski vi dajete priliku da se iscelite i da zaštitite sve one koje vi volite. Ova je karta, zaštićeni su kod vas sa ovom kartom ovde i sa ovom kartom i ljudi koje vi volite. I da vidimo koji broj je izašao. Broj 5 je broj rasta, broj pokreta, broj koji govori ovde o novcu, broj koji možda govori mesecu maju, broj koji označava strast, inteligenciju, triumf, slušanje, kaže se milost. I karta, odnosno broj koji govori o milosti i neumitnoj promeni. Možda ćete za početak opraštati sebi, a kroz opraštanje sebi, to je ovo ovde, polako ćete opraštati i drugima i to će vas voditi u nove odnose i uspostavljanje nekih novih veza u životu. Broj 5 je možda peti dan u mesecu, peti dan u nedelji ili maj mesec. Svakako dobrodošli u nove želje i ostvarit ćete sigurno svaku želju koju poželite.
Idemo u sljedeći krug želja. Vidimo se u sljedećem videu.